Nama je izuzetno znači što je to mjesec dana je do olimpijskih igara u Tokiju. Sve ove akcije radimo u cilju promocije olimpizma i podrške našim sportistima na putu ka Tokiju. Ovo je treće po redu u DDR olimpijske staze, nakon što je Užica danas u Pirotu. Ja verujem da je ova kiša u Pirotu možda bude dobar znak za kišu medalja u Tokiju, ali eto, ostavit ćemo to našim sportistima. Što se tiče naše saradnje sa DDR-om, zaista oni kao naši zvaničnici u granicu prepoznali značaj promocije olimpizma, olimpijskih vrednosti, zdravog načina života i što je najvažnije da nastavimo saradnju sa gradom Pirotom. Mnogi projekti smo radili iz Olimpijskog komiteta ovdje u gradu i nastavit ćemo i dalje.